Zovem se Slađana Šormaz. Došli smo u postavku da pogledamo postavku Vojnog muzeja. Ranije sam bila, međutim, došla sam sada porodično sa detetom da se i on upozna sa ovim što ima naš muzej. Znači, muzej ima bogatu postavku, decu zanima naravno oružje, ratnici i tako dalje. Uživali smo i doći ćemo naravno opet, ima tu još mnogo što da se pogleda.